Što bi Banaćani rekli, ako ju ili jededu ptice, treba da jedu i ljudi. Iz Banata idemo sad u Srem, idemo u Krčedin, u Merak, kod Bobana, da pripremimo jedno jelo koje, pa puno vas, nadam se, nije nikad probalo, a zato smo mi tu bili da nadoknadimo ono što ste vi propustili. Bobana mi je pripremio juneće repove na nekoliko načina, nadam se da ćete i vi to moći sami da napravite kod kuće. Uzeli kao osnovu danas juneće repove od kojih smo znači napravili juče te pihtije, pravimo supu bistru od junećih repova i pravimo gotovo kuvano jelo od dve vrste kuvanih jela isto od repova. Pihtije se dosta dugo kuvaju i obično iskoristimo onaj donji deo repa koji baš nije za glavno jelo. Dosta dugo se kuvaju, začine se isto kao i ovaj pihtije od svinjskog mesa koje se prave. Procedi se od kosti, meso se nasecka, vrati nazad, isto ide beli luk ili šta već od začina, ovaj, ko šta voli i to je to. Ali su znači 100% čiste juneće, možda neko zbog zdravlja ne jede svinjsko, pa evo može i na ovaj način to da spremi. Trebalo bi ti repovi kad se biraju da budu malo stariji, to jest deblji i od starije životinje, jer imaju dovoljno masnoće, pa nije potrebno da se dodaje masnoća ovaj, pored te osnove. Ovo je preliv kojim ćemo da prelijemo repove koje budemo spremili na pari i onda ćemo to posle sve da zapečemo zajedno. Vino mu da i lep ukus, on će polako da se dinsta taj luk, dok mi budemo tamo stavili repove da se spremaju na pari, supa se kuva. Ove repove koji su malo deblji i imaju više masnoće, začinimo i stavljamo u peć da se spremaju na pari. Posle nekog vremena oni omekšaju, dodajemo ove soseve, ova dva različita sosa i jedan ćemo da zapečemo, a drugi ćemo malo na drugačiji način da spremimo. To je kvalitetno meso, ljudi malo greše kad misle da je to neki otpadak od životinje, daleko od toga. To je po meni možda i najukusniji deo kod životinje. Repove stavljamo u perforiranu posudu da se ne bi skupljala para u samoj toj posudi, a ispod ćemo još jednu da podbacimo koja će da sakupi tu taj višak vode i masnoće. Ove repove dodajemo povrće sa kojim ćemo kasnije da sve to zapečemo. Repovi su tu pred kraj. Stavit ćemo sos da spremimo za repove. Dodat ćemo prvo crnog vina da malo ispari ovaj alkohol, poslije toga dodajemo voće crveno, med i vrganje. Ali dok se ovo bude krčkalo, mi možemo supu da serviramo. Postoji u Francuskoj jedna slična supa koja se pravi sa piletinom i to je bistra pileća supa u koju se isto ovako stavi žumanac i doda se i kugla pavlake. Međutim, ova supa je sama po sebi dosta jaka, pa mislim da nema potrebe i pavlaku da dodajemo. Stavit ćemo malo peršuna. Evo, to bi bila ta supa od
od junećih repova. U vino prvo dodajemo vrganje, jer njima malo više treba vremena da da nabubre. Možemo malo bibera da dodamo. Nećemo ništa da solimo, zato što ide med posle, tako da bit će sladunjav, sladunjav taj sos, a dodali smo malo kiselije vino da ne bude preslatko. Izvadit ćemo nekoliko repova koji su ovde spremljeni i njih ćemo da prelijemo ovim prelivom koji tamo spremamo. To je mešavina voća, ima tu i malina i ribizla. Obično mi ovo radimo sa kupinom, međutim nisam mogao da nađem kupinu, ali lepo je ovo, dobije lepu kiselost. Evo, dodat ćemo meda i onda možemo malo da smanjimo vatru, da se to lagano krči. Evo, sad ćemo mi ove repove ovde da složimo. Ovde smo udistali crni luk i ispasirali ga. Pa ćemo da ga prelijemo preko ovog mesa. Repove nismo puno solili, zato što je ovaj sos sladak, ali se odlično slaže sa repovima. I uz ovo bi bilo lepo i neko crveno vino posle da se popije. Deda moj se nekad bavi ugostiteljstvom, imao je poznat roštilj, pa Jocu, dodat ćeš mi samo rešetkastu. On se bavio time, pa valjda sam ja i tad to pored njega zavoleo i evo, mislim da bi mu bilo drago da vidi da je neko nasledio taj njegov posao nekadašnji. To bi to trebalo da bude. Evo, sad ćemo to da zapečemo, peć se ugrela. 10 minuta možda, samo da, evo, to je to, da se zapeče i to je ovo gotovo. Danas smo napravili supu od junećih repova. Napravili smo pihtije od isto od junećih repova i napravili smo dva jela koja mogu kao glavna jela da se serviraju. To je ovo jelo sa povrćem i spremanim repovima na pari, i drugo jelo je bilo ono malo pre što smo radili, sa voćem, medom, crvenim vinom i vrganjem.
Odavde iz Manovog muzeja zaboravljenih umetnosti, odakle se javljamo svakog petka, selimo se u Muzej Vojvodine. Tamo smo po običaju napravili jedan prilog za večerašnju emisiju. Reč je o jednom zlatnom prstenu koji datira iz vremena Rimskog carstva i Rimske imperije, pa će i večeras Tijana Stanković-Pešterac da vam ispriča priču o ovom artefaktu koji se nalazi u zbirci Muzeja Vojvodine.